Ovaj grad je bio idealan. Niko nije ulazio u kanc već nedeljama. Na TV-u kažu nezaposlenost manja od 10%. Dobar dan, poštovani gledaoci. Sunčana televizija je sinoć bila ubedljivo najgledanija TV stanica. Zabavnu emisiju Sve zvezde galaksije pratilo ukupno 1.300.000 gledalaca. Gradska policija je kasno sinoć u porodičnom nasilju zaplenila veću količinu knjiga. Uhapšena starica je izjavila da je nevina, a da paket pronađenih knjiga na njenom tavanu verovatno pripada njenom pokojnom mužu. Po zakonu za svaku pronađenu knjigu sleduje godina zatvora, što bi u ovom slučaju značilo da će starica, ako bude osuđena, verovatno u zatvoru i umreti. Tih dana je život bio idealan. TV program nikad bolji. Deca poslušna. Žena mirna. A tek što je kokice kokala, savršen. Ovaj neki Tolstoj pisao sve debele i teške knjige, a i ovi što su ih čitali nisu bili ni malo lakše. Sunce je pržilo jače nego ikad. A ja ne volim jako sunce. U tom momentu dunuo je vetar. Nosio je miris promene. Nisam nikad primio ni 100 grama kafe. Drukale su me kolege jer nisam hteo da igram prljavo za novu upravu. Ovaj grad je bio idealan, ali ne za mene. Terao sam sebe da mislim na lepe stvari, na Punta, na novog Punta. Posle svih sranja, sve što sam želeo od života je bio novi Punt na kredit. Sa klimom. Ej, nemoj je stretirati, bre. Ja nju stresiram. Pa ona meni jetru iskljuca. Nerviraš je, džabe ti posao. Jesam rekao da će biti sve u redu. Evo, dobra Daj kvaka, mi mnogo tu dobro. kokošku, ide zabranio ono sijalicu. Evo ti 20 jaja, litra paradajza. Rekli ste 30. A jeste, pošto si nervirao, sad će slabije da nosi jaja, samo 20 ide. 20 jaja za 250 dinara, za 10 minuta što si se izmutava. Da. Činilo mi se da sam grande daleko i od kredita, i od klime, i od Punta.
Fascikla je bila puna papira. Za promenu mogli bi da budu papiri od vrednosti. Onu moju. Izvolite. Ovo lice je zvučalo poznato. Znali su ga svi u gradu. Konačno, nešto što je mirisalo na učešće za kredit. Juče sam davao 40 dana od kako mi niko nije kročio u kancelariju. Na TV-u kažu nezaposlenost manja od 10%. A nas ukupno 1,5 miliona smo zujali po hodnicima zavoda spremni da proverimo tu informaciju. To mi je govorilo samo jedno. Bela kuga je izlečena. Kako je Danica pregurala raskid u momentu kada je nominovana za Sunce popularnosti, ali ubedljivo najviše pažnje je privukao medijski magnat Dragan Zloković, vlasnik Sunčane televizije, koji je proglašen u čak 3 kategorije. Naime, popularni zli je 5. godinu za redom osvojio Sunce u kategoriji najuspešniji preduzetnik, javna ličnost sa najviše stila, a od strane publike je ubedljivo proglašen za najpopularniju ličnost godine. Mama, vidiš u haljinu? Videla sam je u Walmartu danas i pitala sam prodavačicu, kaže, bit će sniženje sledeće nedelje. Pa, mislila sam to za maturu da obučem. Otključat ću i stavit ću ti svašta u glavu. Ja mogu da te zabavim, ja mogu da te sludim, ja mogu da te uspavam, ja mogu da te budim. Da li veruješ meni? Da li veruješ meni? Ili misliš svojom glavom? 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 Prvo javno preduzeće koje je privatizovano je Gradska policija. Ona će u buduće biti deo Sunčane grup, koja je do sada bila prepoznatljiva po Sunčanoj televiziji. Kako nezvanično saznajemo, skoro sve privatne detektivske agencije su integrisane u sada Gradsku policiju.
Novi načelnik je u saopštenju za javnost naglasio da policija kreće u još žustri obračun sa dilerima knjiga. Novu policiju me nisu hteli. Kažu, jebi ga, za diplomom pravnika prekvalifikovan si. Zvuk potpetica nisam čuo. Ne znam šta me je probudilo. Da li miris parfema ili miris opasnosti. Linija njenih oblina mi je govorila da je učešće za novog punta na domahu ruke. Pitao sam se zašto baš mene. Otišla je bez reči. Jutro, studentario i ostala neka gamadi. Čeljadi, zajebavam se. Vreme je za buđenje, ne za buđanje. Ovog jutra ćemo se upoznati sa Čika Alberom K. Čika Albert K. Ami je napisao knjigu o poboljenom čoveku. Vaš današnji zadatak je 2 tačke. Da izdvojite jedan pasus koji vam se najviše dopada. Kapirate? Pasus. Pasuse možete slati na nepostojeću adresu www.takovska10.net sa naznakom za školski program. Jebite se, šalim se, pasuse ne možete slati na nepostojeću adresu jer nepostojeća adresa ne postoji. Kad bi postojala, bila bi drugačije nego ovo kao što sam rekao, nema veze, ali pasuse me razumete, pasuse, oni su se, njih dvoje, kapirate, ja ne kapiram. Lopta je u vašim nogama. Lopta je u vašim nogama. Vidimo se, Šabani. Vidimo se, Šabani. A vi, Šabani, vjerojatno vidite pčele, pošto ja vidim ose. Vidimo se, Šabani. Konačno, posle toliko vremena, ponovo sam u igri za srećniju budućnost sa klimom. Klinci za informacije danas koriste kompjutere. Ja volim stari, siguran način. Umesto interneta ja sam plaćao uvek rado prisutan. Bito. Zli je bio najpopularnija ličnost u gradu. Svi su ga znali sa televizije, ali malo ko je znao nešto više o njemu sem opštih informacija. Zna čovjek, na šta sipaju tu? To nema veze s pivom. Izvinite, jeste vi još studenti? Ma mislim, ko pita, čekaj? Ja. Ja. Mislim, ne, mene Paja poslao, trebaju mi neke informacije. Paja, čekaj, je li ovaj sa Šodroš, ovaj Pecaroš ili ovaj što? Možda Šaniken Paja. Ili što radi kod Šaniken? Uča. Uča, Paja, pa dobro, moramo da pitam. Da. Mene u stvari interesuje Zli. A ti bi šta, do četvrtka tako držao te flaše u kesi? Taman posao. Stvarno. Ja ću to, vidi ga. Živi. Ja kad sam došao, on je meni prvi izdao sobu u domu, jer znaš to? Meni prvo, pa da, i onda on otišao onda za London, a meni je ostavio i sobu i taj posao cigara baš što ima u domu. Morao sam da mu šaljem 20%, znaš, kod njega, ali jebi ga, posao je posao, razumiješ? Studentski posao, najbolji posao, a?
Ajde za studentske pare. Ajde za posao, ajde. Nego šta ćete bi izli? Da, stvarno. Ja sam u stvari novinar jednog lista, znate. Dali su mi zadatak da napravim o njemu jednu lepu priču i onda normalno moram prvo da dođem do nekih informacija. A vidiš ti kako se... Usta se mene osuši, onda je... Vidiš, jako teško priča. Znaš, nezgodno mi je i onda ne mogu tako... Evo, Stvarno si kraj. Treba olovka? Da, molim. To se zove kao praktičan rad. Oni idu po nekim kao TV kućama i tu je on u stvari skontao sve kako to tamo šljaka. Jel to tamo je skroz drugačije? Znači on je tu... Bravo, Ajde. Ali sada ću reći. Šta je tu bitno? Što je on došao ovde i nama koji zna ceo život, počeo nas tu da truje. I onda se prvi učlanio u stranku, prvi je postao direktor, prvi je počeo da nas vraća preko one njegove sunčane televizije, one gluposti, tamo što vari. Razumeš, prešao na mračnu stranu. Kao ovaj mali Heineken iz Ratova zvezda. I svi su kakav si ti to novinar, nemaš olovku? Šta? Pa, nisam ja novinar. Ja sam detektiv policijski. Ne taj. Ne radim ja za policiju, ja sam privatni, razumete? Da, Druže inspektore, ja onaj cigare, duvan što sam prodavao, to... Razumeš, sad to drugi rade, ja to ne izade. Ko te to pita, čoveče, ma kakvi tebe niko nije ni pomenio. Kakvi huligani, šta pričaš? Jesi pandur? Privatni. Pa nemoj tako, ipak je... Pa zli kakav god daje naši drugar. Jesi boli me kurac? Odjebi sa tim pandurskim forama za 4 piva, razumeš? A reci kako ti to misliš da sprovedeš u delo, to šta, da ga hapsiš, šta? Ne. Znači, mene sad zanima gde ja njega mogu da nađem. Znaš šta ću ja tebi reći? Šta? Kažem ja. A nemoj da mu pričaš. Nemoj sve. Možda ga iz tog mraka izvuče, čoveče. Vidi ovako, on ti uvijek volio knjige, znaš. I bio na fakultetu. Knjige? I kad je bio mali, sa mnom na fakultetu, čitaonice nije izlazi. Znači, knjige obožava. Knjige? A vidiš i sam da ne možeš ti sad uzeti knjige bilo gdje na ulici, gdje ćeš ko neka. Normalno. Ima tih mjesta gdje se knjige još mogu nabaviti. Tamo ti njega potraži. Pa da, ima, to se za Jamajku. Do! Bilo je na naselju Jamajka. Mesto je bilo tamo dok ih nisi kao ne znam. Sad su tu iza indeksa, Jamajka. Sad je tu. Znaš ko je tamo sad glavni? Znači, ovaj mali moški, ne možemo... Moški je mali! Mali, ne veliki. Veliki buke i brez... Jel možemo mi da me odvedete tamo? Može, brate. Šta ja znam. Da odemo na pivo jedno. Pa na pivo, pa usput, ajde pokazat ćemo. Ajde. Ajde, platiš pivo i idemo. Ajde. Ima usput jednom Jamajka. Iskripte smo možda. Bravo, baš divno pevaju ova deca. I kaži, molim te, kako sad taj žiri može da odabere samo jedan prvi glas? Naša zlatna omladina definitivno ima talenat. Da, i sredinu koja im pruža fantastične egzistencijalne mogućnosti. Ogroman raspon kristalno jasne budućnosti i sredinu koja im pruža fantastične egzistencijalne mogućnosti. Nikada nećete ukušiti umetnost kada nam senka zauzme. Nisam se razumeo u politiku. Dok god su me uredno plaćali, ja sam pošteno davio ljude. Nisam kapirao ni umetnike. Davali su živote za ove knjige. Morao sam da probam, bar jedno. Fantom iz biblioteke je objavio novi klip.
Javnost je burno reagovala zatraživši reakciju gradske vlasti, napominjući da fantom pogubno utiče na omladinu. Kao odgovor sinoć oko 1 sat posle ponoći, gradska policija je uspela da iskoristi međusobni okršaj dilera knjiga i za vreme akcije privela 3 osumnjičene osobe. Na ponovnu brutalnost policije pozvao se branilac jednog od klanova i tom prilikom izjavio da su čuvari zakona terali dilere da recituju zloglasni oblak u pantalonama. Rusi, Španci, Tolstoj, Gogol, Čehov. Mislio sam da sam sam na slučaju, ali bio je angažovan još neki žgoljavi. To je moglo da znači samo jedno. Honorar za punte je za pola para kraće. Što trčiš ko neki zec? Jesi ti zec? A? Šta je ovo? Šta je ovo? Zec! A? Koliko je sati? Ajde, brzo, brzo, brzo. 4 sata. Ima malog zeca. Šta imaš, pričaj? Nemam ništa kod tebe. Nemaš, jel? Nemam. Što bežiš onda? Što bežiš onda? Ti majku ti, jebem s kako te uzečio u pičku. A šta ti, mater, ne možeš da trčiš više, pa vodiš klinca sa sobom da ti trči, a? Nisam ja više policajac, bre. Od proletoca. Od kad su mi dali I šta te uopšte boli kurac? A? Čekaj. Šta je bilo? Ko si ti, mater? Stani, bre. Gde si pošao mamicu ti jebem s kako to? Gde si pošao? A ovde ja postavljam pitanje, ko si ti? Nisi čuo za mene, a? Ja sam Đura Milivojević, master pravnik, privatni detektiv. Ko si ti? Ti si majstor moj kurac. Čim govoriš javno ime i prezime tako. Master, matori, master. A i ti isto, veliki si profesionalac. Evo ti bas, eno ga stigo bas. Ajde, zakasnit ćeš na večericu u starački dom. Ajde, bre. Ti stoji tu, nemoj da se... To je moj trag. Ko ste vi bre uopšte? Nemoj da te Sad ću da zovem miliciju. Ma koju miliciju, bre? Koju miliciju, mamicu ti jebem? Evo krini se da raspravimo ovo nas djeca. Isto. Je li imao neke veze sa... Sa? Nemam pojma o čemu pričaš. Sa Zlokovićem. Pa motor i da ima, zašto bih ti rekao? Pusti to. Ajde da budemo pragmatični. Ako se udružimo, 2 glave bolje misle od jedne, razumeš? Pre ćemo završiti slučaj, pre dobijemo pare, meni pare tako potrebne. Stara škola je stara škola. Mislim, imate vi neko znanje i to, ne? Dobar, loš. Kreni se. Ajde, lepo, sad ćeš da nam odgovoriš na jedno pitanje. Da li dolazi kod tebe onaj Zloković? Ne znam. Ne znaš, jel? Kod koga možemo da dobijemo informaciju o njemu? Ne znaš, jel? Ajde. Dobro, daj. Bolje odgovaraj mene nego da te ovaj ulepi od batina, slušaj. Ajmo! Dobro, znam. Koga znaš? Ja znam jedino Gullivera. Možda Gulliver. Evo vidiš da nije bolelo. A gde je Gulliver, idemo. Ajde. Daj čoveku prevoz. Ajde, vodi nas dva. Ček. 12 sati i 35 minuta, nalazimo se u ulici Slobodana Bajića, BB, ispred vrata velikog dilera. To je to. Možemo nešto da ti pomognemo, tipa banane ili tako nešto, a? Mislim da je adekvatnije pitanje da li ti možeš nama da pomogneš. Na takvo pitanje ja bi na keca rekao da, ja vama mogu da pomognem. Kako Kenja mali, a to neka tvoja familija šta je? Ako nije da mu sad nalupam šamare, a? To bi se savršeno uklopilo u tvoj postojeći dosije Gosen Dobrivoje. Samo sekund. Ovako.
prekomerna upotreba sile, prekoračenje službene dužnosti, dugovanje banci u iznosu od... Stani, pusti ga, nemoj da te provocira, a ti mali nemoj da zajebavaš. Zašto si ovde? Ovde sam zato što mogu da pomognem. Znam i koga tražite, a znam i zašto ste ovde. Šta ti znaš šta znaš? Imena, kompletni podaci, sve, razumete, se nalazi na kompjuterima koji su šta? Umreženi. Čekaj, koliko tražiš? Da. Ovako, meni ne treba ništa od vaših para. Ljudi, ja zarađujem sam. Razumete, ja programiram igrice i... još svašta nešto. Evo ovako da se dogovorimo. Uzet ću 5% od svakog. Mislim da je to okej, čisto da ne ubijam svoj lični instinkt za preživljavanje. Tako je. Jebem ti život, danas svaki klinac ima brdo para, a ja jurim piliće da bi namakao za komunalije. Jao, matori, snimio sam te kako juriš te piliće. Show, brate, potpuni show, sve ću ti pokažem. Gledaj ovako, kolega matori Dobrivoje juri piliće, brate, ti imaš 150.000 pregleda na YouTube-u. Govno, smrdi. Zlatokose i 3 medvedića, a? Kao kod Hansa Kristija. Oni su okej, nisu Murija, došli su samo nešto da istražuju. Neko nešto istražuje, ti ih odmah dovedeš i ovde malo da istraže. Dobro, vi ste tu, ja sam ovde. Ajde vidimo kako ja imam veze s vašim slučajem. Uđite, gospodo. Ajde, u zid, bre, tu. Gde ćeš, bre? Ima neke utokice, nožići, neke bombice, a, pilići moji? Ja imam bombicu vinjaka u džepu, ali to je sve. Dobro, što mogu da uradim za vas, pali moj anđel? Kako se ti lepo izražavaš. Slušaj, nisam se naukao, jasno? Držim sve pod kontrolom. Vikendom dođe neka ekipica, neke ribice, malo se opustimo. Prosto dođe trenutak da se pročita nešto. Ali ne čitam ranim danima nikad. Nego, što mogu da uradim za vas? Čite neku knjigu, neka filozofija, psihologija, fizika. Možda neku beletristiku ako imaš. Samo odabrane. Znaš ti koliko đubreta se štampa svaki dan? Znači, ne želim da trujem klijente, samo odabrana kvalitetna roba. Momak, mi nismo došli ovde zbog knjiga. Pa kako ko, možda sam ja i došao zbog knjiga. Vidi čovjek kakvu kolekciju ima. Momci, ajmo danas, molio bih vas. Evo ovako, ovde smo zato što nam je potrebna pomoć proročice. Pa? Pa, mislim, čuli smo da ti uzimaš knjige od nje, pa mislim, logično je da ti možeš nama da kažeš gde mi nju možemo da nađemo. Zato što bismo hteli da postavimo jedno malo pitanje koje, mislim, naravno nema nikakve veze sa tobom. I kako jedan pošten kriminalac da sačuva tajnu u današnje vreme? Nego, što se tiče proročice, to će vas koštati. Mi nemamo para, Nemate para, a? Pa šta mi jebete onda ovde, bre? Pa vidi, imam ja neke knjige, možda bi tako mogli da platimo. Koje knjige? Pa imam Tacitovu Germaniku, imam Aristotelovu poetiku iz 327. oba dela Fausta iz 850. i tako dalje. Mnogo raritetnih knjiga koje... Mali, slušaj, s tim stvarima se nije zajebavati. Nemoj mene magarčiti. Reci mi ko te poslao. Prazan frižider i 25-godišnji jugo, druže. Ne procenju knjigu po koricama. Vidi, sad znam kako izgledaš, ostavit ćeš mi tvoju adresu, pa ćemo malo da prečešljamo tu tvoju baštinu, znaš? Okej, imamo dogovor. 8 takvih knjiga i imate info, dragi moji liliputanci. 8? Čekaj mi... 8 knjiga, da nije malo previše. Nema šanse, ili to, ili palite. Čekaj. A spisi hermetike? Spisi hermetike. Dodaješ jedno na tu gomilu, to vam je poslednja cena. Krupna vam je info. Dogovoreno.
Lektira iz 91. Pa šta misliš na kojim fundamentima se zasniva moje poslovanje? Znam, matori, ali mi tebi 7-8 genijalnih knjiga, ti nama lektiru iz 91. Ne procenjuj knjigu po koricama. Zove se Edita. Znam. Ajmo, ajde. Ani čovječe, gori. Treba nam Edita. Meni treba posle za stan. Šalim se, a da i ne šalim se. Koja vam treba Edita? Folkotekarka nam treba. Aj, samo se zakopčajte, niste na plaži. Ej bre, stanite. Lične karte, moram da vas upišem. Ne svi bre, jo. Samo jedan. Kod koga da pišem? Kod proroča. Kod folkotekarke. Šta je, zaboravili ste, vratite lektiru iz 68. Pre par decenija su u školama nekadašnje biblioteke pretvarane u folkoteke. U njima su mogli da se nađu arhivski snimci svadbe Arkana i Cece, Brene i Bobe, svi albumi Vesne Zmijanac. Postmoderna Jelena Karleuša and Grand Production. Na šifru Proročica ispred biblioteke. se ulazilo u drugu dimenziju. Dimenziju prave biblioteke. Imao sam tremu. Nemoj to da mi se nakašljavaš. Lepo recite, šta vam treba? Pa, zar niste vi proročica? Zar ne biste vi trebalo da kažete nama zašto smo ovde? Vidi, ti njega. Mnogo mi se praviš pametan. Zar nisi video da je u školi odmor? E pa to važi i za proročice. Nas je poslao Guliver. Rekao je da ćete vi znati zašto smo ovde i gde dalje da pođemo. Guliver, čuvar znanja. Sunce moje. E, ako me tako bude čuvao i dalje, pa ja do kraja polugodišta ima da izgubim posao. Vi ste se, deco moja, znači na zlog namerili. Ako. Tama se uvek svetlom razbijala. Ne sad! Dobar dan. Dobar dan. Narod još nije spreman. Treba ga naterati da počne da razmišlja. A da biste pokrenuli narod, potrebno je probuditi umetnike. Umetnici su mit, njih niko nije video decenijama. Umetnici su underground.
Šta pričate? Koji underground? To je floskula. Jeli? E pa ne znam. Mučnite onda malo vašim glavicama. Sila je kroz mene rekla šta je imala. Nego, vratite mi tu knjigu. Dobro jutro, studentari i ostale neke čeljusti, čeljadi, čele? Tu su kao pčele, samo bez P, razumete P? Čele kao čelo, nije. Nema veze, studentari, kako ste? Vreme je za buđanje. Opet ćemo da buđamo malo zajedno, može? Danas upoznajemo Petra Petrovića Njegoša. Čika Petar je, između ostalih, napisao knjigu Luča mikrokozma. Kako počinje Luča mikrokozma? Brzo, jeste, brzo! Zebam se, naravno da niko ne zna. Počinje da svak nam i svijetli nastavniče, srpski pism... Evče, nebomosijani zadatak je smiješni ljudska sudba, ljudski život, snoviđenje je strašno. Zapamtite ovo, zadatak je smiješni ljudska sudba, ljudski život, snoviđenje je strašno. Elem, Luča mikrokozma. Vaš današnji zadatak je da izdvojite jedan pasus koji vam se najviše dopada, a vezan je za bunt. Znate što je bunt? Ne bunc, to ste vi buncate. Idemo dalje. Pasuse možete slati na nepostojeću adresu www.takovska10.net sa naznakom za školski program. Zapravo, naravno, ne možete da šaljete, pošto adres ne postoji. Kao što sam rekao, to je neki, malo moj neki interni humor koji mi ne uspeva svaki dan, ali nema veze. Ono što me zanima ovde je pasuse. Pasuse, kao da su se oni, razumete? Njih nekoliko. Ili, da, nema veze. Lopta je u vašim nogama. Vidimo se, šabani, vidim pčele, tabani. Bunt, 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 bunt. Ne mogu da poverujem čemu sada prisustvujem. Ne mogu da poverujem čemu sada prisustvujem. Sve je kao naučno-fantastični film. Sve je kao naučno-fantastični film. Najgori naučno-fantastični film. Sve je kao naučno-fantastični film. U meni to izaziva Znam ja te slikare. Svi dobili imena po ninja kornjačama i žive u kanalizaciji. naučno-fantastični film. Sve je kao naučno-fantastični
Ušli smo u potpuno drugi svet. Dole se uprkos mraku pomaljao život. Prvi put sam se zapitao zašto živimo u svetu bez umetnika. Ipak, miris kuvanog pasulja koji se odnekud širio kroz hodnik me je vratio u realnost. Reci šta trebaš, nema da se nakašljaš bez veze. Izvini što ti prekidam. Treba nam neko ko je, Ko je glavni, ko upravlja ovim mestom? A šta vama treba? A? I otkud vi na ovom mestu? Pa, nas je poslala proročica. Ko? Proročica nas je poslala, kažem. Proročica vas poslala ovamo? Pa da. Ajmo brzo svi po levu ruku ulici, ajmo. Svi kao jedan, ajmo. Levo. Tako. Odlično. Izvini, nemoj da se ljutiš, ali zašto držimo i dokle ćemo držati ovako gore ruke? Ako vas šalje proročica, onda ste vi odabrani, razumiješ? A svi znamo da oni koji su odabrani imaju trag ispod leve miške. Ajde, malo vas prži mi, loži mi, ajde, pusti se malo, ajde. Ali, gospod, ono što vi tražite toga ovde nema. Mi smo ovde dobrovoljno odbjegli, dobro, malo su nas stimulisali, malo smo dobrovoljno izbjegli. Zanima me, ko je vas stimulisao? Mislim, Ovi gore. U stvari, u početku su nam gradske starešine zavrtale budžet, pa su nas ljubazno zamolili da napustimo svoje prostore za rad, da bi na kraju izvršili totalni medijski atak na nas. Prikazani smo kao čudaci i ludaci. Ljudi su prestali da konzumiraju kulturu u bilo kom obliku. Čak su bili vrlo ljubazni prema nama na ulici, ako bi primetili samo i naznaku drugačijeg načina razmišljanja od onog preporučenog sa TV-a. O slobodi govora, da i ne govorim. Ako je, gospodo, do udruživanja, eno, tamo je velika Big Mama koja kuva pasu za sve. Ako vam je da se nešto prizore malo srede, tamo je Laza glumac koji će to srediti od čas posle. I naročito se starajte da nikada ne prekoračite granice prirode. Jer svaka takva preterana prenoši cilj glume. A ja mogu tek nešto odsvirati, to je to. Znači, ovde smo svi za jednog, jedan za sve, pa ko koga zajebe. A je li ima neki reditelj ili dirigent ovde? Mena kompozitor. A ono starije smo Zimus Requiem pevali. A sad je ostao samo Pečinko gore u ćošku. Ali ja vas molim, nema neka neko zove Pečinkom jer ume da se naljuti. To je naše interno. Jer neće da siđe dole da živi normalno kao sav normalan svet. Ništa. Prijatno. Osjećao sam neku čudnu ljudsku toplinu dole pod zemljom. Pitao sam se kako li je napolju. Molim samo bez blica, hvala u izvinjenju. Želeo bih da pozdravim uvažene dame
tiče naše nove letnje šeme, želeo bih da pozdravim uvažene dame i gospođice i naravno uvaženu gospodu. Što se tiče naše nove letnje šeme, sa ponosom mogu da kažem da je ona vrlo namenski organizovana i namenjena svim osobama od 3 do 103 godine. Tako je, hvala lepo. Ovog leta će u trenu biti aktuelni urbani sadržaji sa puno sunčanih elemenata i sunčane zabave i sunčanog smeha. U glamuroznom okruženju, obasjanom blještavim sjajem reflektora, mnoštvo egzaltiranih novinara iz zemlje i inostranstva dočekalo je Dragana Zlokovića na slobodno se može reći događaju sezone, odnosno o izlaganju nove letnje šeme sunčane televizije. Naša ekipa je na licu mesta. Šema će se dopasti svima kao i uvek. Nešto više od tih detalja dobit ćete od naših dragih sunčica kada bude vreme za to. A ja bih želeo da se zahvalim, dragi ljudi, što ste nam ulepšali i ovako prelep dan. I naravno ostavite uz našu sunčanu televiziju, jer sunce nam život daje! Tako je, to volim da čujem. Hvala lepo, doviđenja, prijetno. Ovo me radilo jače nego što sam očekivao. Teralo me da razmišljam. Nekada sam mrzeo fudbal i sve njegove propratne elemente, ali tih dana mi je jedino skandiranje navijača vraćalo osjećaj nastupa pred publikom. Taj plavi bade mantil mi je pravio bug u memoriji. Viđao sam ga još negde sem u pećini. Viđao sam ga na netu. U stvari, fantom iz biblioteke u slobodno vreme bio naš Pećinko. Izvolite! Šta mogu da učinim za vas, a da pritom ne moram da prekidam svoju fudbalsku utakmicu? Koga si uzeo? Koga ste uzeli? PSV! A? PSV Eindhoven! Holanđani, uzimam samo timove koji imaju kvalitetnu omladinsku školu fudbala. Jako je važno raditi s najmlađima. Šta? Šta? Hoćete? Daj mi što se zakljevao. Ovako je mnogo bolje. Šta vi hoćete? Je li on gluv? Čujem ja jako dobro, samo ono što nisam čuo je rečenica koja počinje sa mi smo došli kod tebe jer... Jer nam je, treba tvoja pomoć. Bravo Sokole, a kome to vama, ko ste vi? Mi smo privatni detektivi koji su ovde došli da vrate stvari na svoje mesto. Ne, on nije privatni detektiv, mi smo, nas dvojica smo privatni, on se ložio, on gleda filmove američke. Šta vi treba nešto kao da vratite na svoje mesto? Neko nešto proso i sad detektivčići piče da pokupe klikerčiće. Naša je dužnost da izvučemo ovaj grad iz mraka. Kulturološkog i socijalnog. Bravo, super da neko o tome razmišlja, to je stvarno sjajna stvar. Opet, druge strane, mi je malo i čudno. Nešto mi je tu. Šta tu ima čudno? Vreme je da se prekine ovaj mrak koji traje. Traje, da znaš, i traje, baš traje. Dugo, jako dugo traje. I onda taj neko unajmi 3 momka, detektivčića, da oni nešto kao srede stanje u ovoj državi, a ja mislim da ni državni udar ne može da ga sredi, razumete? Da, vi ste u stvari neki super heroji, vidim. Imate verovatno neke tajne moći, neke onako baš zajebane stvari, ali nije mi jasno šta ću vam ja tu. Vidite da ja
Pa vi ste neki guru ovde, mislim neki lider ovim umetnicima, a proročica je rekla da moramo da probudimo umetnike, jer jedino oni mogu da pokrenu ljude na razmišljanje. Svaka čast, pa vi ste i do nje stigli. No, ja sam tačno video da ste vi zajebana ekipa, ja to sam predosetio. Junaci moji dragi, sve što mene zanima sa onog sveta je eventualni update, odnosno nova verzija moje igrice i još neke sitnice, ali ne bih da vas opterećio, jer ste tu s neke moje stvari, nije važno. A bagra, banda i ostali elementi onog sveta mene se više apsolutno ne tiču, mogu da se jebu svi što se mene tiče, razumete? Ja ne želim da dodirujem, niti želim da ono dodiruje mene, prosto nekako jednostavno. Ništa, hvala vam puno na vašem vremenu, bilo mi je vrlo drago, mnogo ste slatki, pičite vi vaše, ja ću moje, pa znači ćemo se, pazi, vaša srca su divna, mnogo ste simpatični, sve je to sjajno, ali ja nažalost neću moći da vam sve to pridružim. Nisam verovao ničemu što je dolazilo s polja i nosilo lošu kopiju havajskih košulja. Njihove boje su mi mirisala otrovno. Događaj sezone. Naime, napušteno pozorište je pretvoreno u studiju u kom se snima soba. Novi reality show Sunčane televizije. Na pitanje da li je to još jedan u nizu afirmativnih poteza koje Zloković sprovodi u cilju prikupljanja poena za svoju još uvek nezvaničnu kandidaturu za gradonačelnika, iz njegovog kabineta nismo dobili informacije. U nastavku programa sledi debatna emisija Trače li istina. Večerašnja tema je fantom iz biblioteke i štetni uticaj kulture na mlade. Ostanite uz program Sunčane televizije. Dobro večer. Tema o kojoj ćemo danas govoriti potresa ceo grad. U nekim momentima se čini da se uspešnije borimo sa ovim problemom, a nekada kaskamo za njim. Reč je o kulturi. Kao i u svemu drugome, trendovi se menjaju, pa se tako kultura ovih dana može pronaći na internetu. Proteklih nedelja javnost je svedok terora fantoma iz biblioteke, a o tome u kom uzrastu se počinje sa konzumiranjem kulture, od kojih njenih oblasti se počinje i koliko je ona štetna ne samo za mlade, već i za celokupno društvo, razgovaramo sa mojim večerašnjim gošćama. Lepo Pravdić, sociološkinjom nekulture. Dobro večer, Lepa, i dobro mi došli. I doktorkom Dolicom Ružić ispred Klinike za lečenje bolesti zavisnosti. Dobro večer i dobro mi došli. Jako mi je drago što ste ovako nasmejani, iako tema baš i nije za smeh. Lepa, vaša nova tribina. Pravo lice fantoma je potpuni hit, o njoj priča ceo grad. Odakle ideja da se bavite baš ovom temom? Pa u njoj pisujem slučaj jedne devojke koja je pomislila da čitanje nije kultura i vremenom je to od života napravilo pakao. Ja se time ne bih bavila, ali to je postala epidemija. Čim izađem iz kuće, mogu naleteti na dilera knjiga. U haustoru, samo što ne nagazim na neku knjigu. Sada internetom hara ovaj fantom iz biblioteke. Mladi ljudi nisu svesni koliko je kultura opasna. To je postao trend. Ako nisi gledao fantoma, nisi u trendu. Dobro, kako ste vi došli u kontakt sa tom devojkom? Nažalost, svaki moj prijatelj ima u okruženju nekoga ko je konzumirao kulturu. Kada smo se upoznala, ona je bila nekoliko meseci čista. Međutim, kasnije, kada smo se nalazile da mi nešto objasni, ona je bila veoma uzbuđena. Govorila je gomilu nekih čudnih reči. Ništa je nisam razumela. Dakle, hoćete da kažete da vi uopšte niste u kontaktu više sa njom? Ne. Teško je doći do njih. Menjaju adrese, brojeve telefona, beže od policije. Pitanje je da li ona danas i dalje živa. Dobro, doktorka, situacija zaista negde jeste ozbiljna. Da li se to odražava i na broj pacijenata? Da li je on viši? Pa moram priznati da je do pre nekoliko meseci broj pacijenata bio na relativno niskom nivou. I to su bili neki izdvojeni slučajevi starijih osoba koje su se okretali kulturi u poznim godinama. Međutim, nažalost, pojavom fantoma je došlo do povećanja broja mladih koji su se okrenuli kulturi i imamo sve veći broj roditelja koji nas zovu zato što su zabrinuti za svoju decu, naravno. I čak smo pre nekoliko dana uveli i noćnu smenu, noćno dežurstvo, zato što je povećan broj mladih ljudi koji se javljaju i prijavljaju na kliniku.
Dobro, kako bi bilo vaše lično mišljenje, vaš lični stav o ovoj temi? Pa znate kako, ja to gledam sa osudom. Eto, na primjer, juče je vest da David Beckham neće dobiti novi auto, bila tek na drugom mestu. Zapravo, desilo se da je njemu žena zabranila da kupi novi auto, zato što su im primanja spala na manje od 300.000 nedeljno. Sad, takva jedna vest imala je manja odjeka u javnosti od poslednjeg klipa Fantoma iz biblioteke. Mislim, to je strašno. Ja bih, evo, iskoristila ovu priliku da apelujem u ime naših sugrađana da se što preduzme neka mera predostrožnosti u vezi tog Fantoma. Kako bre sad to pička u mati, ne? Kako sad taj Bekan ima 300.000 platu nedeljno? 300.000! Pa komu dajete pare? Ko? Nema prostora za paniku. Pa ti mu daješ te pare, sediš tu i gledaš tu kutiju svaki dan. Sad mi je ti zajebaš đubre malo. Ali nije kraj ni mom cimanju, brate. Taman sam mislio da uložim taj honorar u novog punta i, brate, ništa. Jebi se, Đuro. Što smo nešto veseli večeras. Ajde, momci, ej! Nije kraj sveta, bre. Pa nije kraj sveta, brate, ali nije kraj mom cimanju. Sad ću se cimati sa Ćaletom za ključeve perjanice Kragujevačke fabrike zlatnog doba. Jedan jedini neponovljivi, nikad umrli Koral 55, zastava Koral 55. Ajde. Brate, gledaj, ja kad bi kupao auto, ja, brate, sigurno ne bi kupio nekog Italijana. Jedino što bi mogao da uzmem, to je neka Alfica i to ona 147-ica. 150 konja, crni, nadrkali kvaku u fulu. Brate, sam ja tebe nešto pitao, brate? Nisi me ništa pitao. Kako se vas dvojica nosite sa Tanatosom? Kaže da je neko naime one pokušaju detektiva. Kaže da neko pokušava da me skine. Kažu da neko hoće da uništi moje sunce. Znate što me činiti? Bili smo provaljeni. Krenula je hajka. Zloković uopšte nije bio naivan. Poslao je svoje najopakije saradnice na nas. Novi telefon, 135 grama, tačno. Zaslepile su nas svojim atributima. Novi Hypnotic Poison, Diorov parfem, toliko je divan i senzualan, njegov aure radijalno i definitivno ostavlja bez daha. Njegov miris se širi poput vrele letnje noći. Izgledate vesinacijani, mljava se posveđala zbog guruša, samo što nisku ludi kada ga osjeti. Kombinacija vanilije, badema i to cvetno, neke jasmina, opije. Uzet ćete potpuno, to postoje, jako miris, jasmine, badema, Đuri nisu ni trebale. Njega je šibala svakodnevica. Ćao, Đuro! Zdravo, Jugoslo. Stigli računi za prošli mesec. Da
vratit ću kasnije. Moja leđa je nešto pritiskalo. Doprinos je dao i Feder iz jugovog sedišta. Rešio sam da okupim ekipu i da probamo još jednom. Gde su kolači? A? Nisu kod mene majke. Pa rado. Gazde! Gazde! Pa neće sad izaći, čoč. Evo te ko da prodajemo starog Božića. O, Prometeju! Sine, mudre Temide! Nemam, brate, nemam ni stari jastuk, ni stari bojler. Detektivi, gde ste, šta ima? Sranje, ali ono, hvala što pitaš. Što, zar je baš tako loše? Pa šta, niste popravili stvari, a? Malo se zakomplikovalo, a? Čuj, male. Ljudi! Koliko god izgledalo glupo u ovom trenutku, nisam mogao više. Napravio sam potez očajnika. Ponovo smo ovde jer znamo da ne možemo bez vas. Iznenađujuće, umetnici su počeli da se skupljaju. I ne verujem da vas se ne tiče šta se dešava tamo. I još čudnije, Jer tamo su deca. da me slušaju. A deca su nam budućnost. A znate i sami kakvi su klinci retardi već sa 10 godina. I vi ste nekad bili deca, a sada... Više niste. Eto, istina, nismo deca. Sad... Ljudi, znam da ste razočarani, distancirani od glavnih tokova, ali razmislite koliko klinaca pati zbog toga. Jer ih okružuju neki skotovi od roditelja, nastavnika, profesora, policajaca, taksista. Da li je moguće da ne želite da pomognete onima koji ne mogu kao vi da se pokupe i da odu, nego se kuvaju u toj smrdljivoj supi godinama i do te mere su poprimili miris i ukus te odvratne smrdljive supe da to niko živ više ne može da jede? Da li je moguće da ćete pustiti da sve ode u sunovrat i da izgubimo one prave vrednosti koje nam hrane i oplemenjuju dušu? I onda... Ljudi! Iznenađenje. Mogli bismo da napravimo jedan onako veliki povratak jednom dobrom, kulturnom nedeljom. Ljudi! Živeli i nek nam je sa srećom! Živeli! Prijatelju, ja sam s alkoholom raskinuo, imam moju čistu, prirodnu, fenomenalnu vodu. Skandiranje je bilo bolje nego na Wembliju. To je bio kraj Fantoma Pećinka i kraj naših nadanja. Fantom umire, nekultura živi. Truje nam izvore svake 4 godine. Ljudi, kulturna nedelja. Moramo da izađemo napolje zbog kulturne nedelje, ljudi. A klinci što se kuvaju u smrdljivoj supi. Ljudi, pa hoće... Aj, kak... Tako
Akcija. Ok, izaći ćemo napolje, ali morate da fotografišete Zlokovića kako čita knjige i da objavite to na televiziji. Onda da se isključi struja u celom gradu i da ljude konačno odvojimo televizor. Onda će ljudi izaći na proteste, na ulice, a tamo ih čekamo mi. Sofija, gdje si krenula? Pa idem sa Milicom, pravi rođendan u Karibik nas vodi. Dođi vam. Gdje si krenula? Do Karibika, rekla sam ti vadili se na pice. A šta sam ja rekao? Ali tata, Jel si gledala televizor? Jesu najavili penzioneri da će da se okupe i da naprave demonstracije. Biće gužva u gradu, ali treba da ponavljam. ali tata. Nema ali. Svi će doći. Sofija! A i tamo su najbolje pice u gradu. Nalazimo se ispred zgrade Sunčane televizije gde je u toku vanredna sednica Upravnog odbora. Kako nezvanično saznajemo, članovi sednice ovoga puta neće izglasati poverenje trenutnom predsjedniku Draganu Zlokoviću Zlom. To bi ujedno moglo da bude i prvo Zlokovićevo smenjivanje sa čela. Program prekidamo zbog najnovijih vesti. Naša redakcija je dobila šokantne fotografije na kojima se vidi Dragan Zloković zli kako čita knjige. Eksperti su proverili verodostojnost fotografija i utvrđeno je da one nisu kompjuterski obrađene, već su u potpunosti autentične. Naša televizija će pratiti
kamen što te osjećaš li vetra, gledaj vreme kako prodiče, samo je u glavi jedan kamen što te spotiče, osjećaš li vetra, gledaj vreme kako prodiče, samo je u glavi jedan kamen, osjećaš li vetra, gledaj vreme kako prodiče, samo je u glavi jedan kamen što te spotiče, samo je u glavi jedan kamen, osjećaš li vetra, gledaj vreme kako prodiče, samo je u glavi jedan kamen što te spotiče, samo je u glavi jedan kamen, jedan kamen što te spotiče, jedan kamen što te Poštovani gledaoci, dobar dan. Juče, posle 20 godina, u naš grad se vratila kultura. Koncertne dvorane, galerije, pozorišne, bioskopske sale i muzeji su posle 2 decenije bili ispunjeni umetničkim delima, ali ovaj put i publikom koja je sa oduševljenjem prihvatila povratak kulturnih radnika. Celokupan događaj je neočekivano uticao na gradski zakon o zabrani konzumiranja kulture, pa je zbog toga još uvek u toku vanredna gradska sednica na kojoj se razmatra povlačenje istog. Izmena zakona bi mogla od sigurne zatvorske kazne da spase i Dragana Zlokovića, vlasnika Sunčane grupe, u okviru koje... Tih dana sve je nekako bilo nikako. Teralo me je na ustajanje. Vuče! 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 Otac ti je promislio. Tog dana život je bio idealan. Gotovo je, skupilo se, uzdržavaš se da ne pukneš, kazat ćeš svima, dosta je, da dosta je. Dugo su te vodili slepci, dugo su mutari pričali, zatvarali oči.